Čekaj, brate, sad imam 500 jena ovdje. Mladinov. Bogatstvo. O, pazi. Ostali krasi kod Ne, mene. toliko sam bogat. 500 je tako, je? Ne, možeš 500. Možeš po 100, možeš po 100. 5 puta po 100, Japanci, ja me jebu mozak, neki. 100. 200. To tresu mi se ruke, toliko sam uzbuđen, izvlačim figuricu robota. Piše koliko sam... Brate, šta mi je? Šta mi je? Tresti se ruke, to. Sinoć sam, fucka joj imam u ruku, vete. 500. Aj. To je to. Šta će ti ga Ajde, ti srećne ruke, vete. Evo ga, vete. Ko je ovaj karakter? Ne znam ni ja, neki robot. Tomodachi Zero Machine. Tomodachi Zero Machine. Kog želiš? Crni je najbolja. Čekaj. Ovo je mi sivi. Pa je to taj? Opa! To je taj. Jest? Yes. Prvi put me sreća prati, vete. Wow.